slučaj ubistva. Turički brod naletio na telo nekog Ancija na Dunavu. Požuri da stigneš pre obdukcije, da dva pavijana nešto ne zasiru. Čekaj, pa ovde piše da je ovo tvoj slučaj. Ma ne mogu, jer tamo na sudskoj medicini smrdi. Zadržali latentni otisci dve osobe. Meni je drago da vidim da se neko trudi. Ali verite mi, sutra nam niko neće ni hvala reći. Da li je poznat dečko? Prvi navijači, znaš? Sa navijačima samo batine. Vidi kako se loži. Molim te, reci mi šta nam treba, priznanje, šta? Saradnja. Korisni su na ulici. O, dobar dan, maloletni delikventi. Kako ste, maloletni delikventi? Gde si, mile, bre, 100 godina je. Evo. Ništa, koga prvo karam? Tebe ili koleginica? Lidija. Lidija, molim vas. Kakav je to način da tako postupate? Hajde, izvedite malo. Ja vas poznajem. Je li? Pa da, vi ste bili pre neki dan na uviđaju kad su njegovi odsekli nogu. Pa čekaj, šta ćeš ti ovde, crni Marjanović Novice? Ti si fin dečko. Ranio sam druga. Kog druga? Onog što vas je malo preuvredio. Tukle su ga dvojica, pa... Koga je tukao? Veliku školu završili u Kamenici. Šta kao, vi biste priveli vaše kolege, jel? Šišao sam se na čelama i mislim da si rekao majmu da ode, jel? A kako ide? Evo ti izveštaj sa obdukcije. Šta, nećeš ni da pročitaš? Šta ja čitam kad si ti čital? Čitala sam i mislim da je ozbiljno. Nisam uspela da identifikujem Leš. Nije imao nikakve papire. Nema ga prijavljenog u nestalim osobama. Zato što je cigan male. Verovatno nema ni ličnu kartu. Ubili su dete, jebote. I to na Puftinoj teritoriji. Kakav je teritorija? Nemojte čuje Pufta, molim te. Ja posle za utripuje da ovo neki ozbiljan kriminalac. Kako može tako da te boli đoka za svaki slučaj kad trebalo tu tvoju debelu guzicu da pomeriš sa te stolice. E bre, nemoj da me zajebavaš sa ciganima koji se ubijaju zbog raskrsnice i semafora koji drži dugo crveno. Evo ti dosije, radi si mi što hoće, bolj mi kurac. Ne, baš ti hvali, hoću. Zašto prijem plaku? Hoćeš? Ne mogu, hvala. I, zašto si me zvao? Ili ima nešto novo? Šta je? Neki problemi u kući, a? Motorci te grde zbog novog društva. Keva rekla da se ošišaš. Nemam Keva. Živim samo sa Ćaletom, ali njemu nije dobro, samo što to niko ne provaljuje. U stvari sam zbog toga zvala. Posle onog privođenja nisam valjda u nekoj kartoteci ili tako nešto. Ne bi da Ćaletu sad i to da mu priredim, ono, samo mu još to treba. Nemoj da se plašiš. Nisi. Mislim da sam sklopila slučaj. Sad spremam full večeru, ne znam da li imam vremena. Ma daj. I, šta si provalila? E pa ovako, mali udaren se betonskom pločom, tu sa nekog gradilišta.
Znači, ubila ga građanska mafija. Jo, slušaj me, stvarno sam ozbiljna. Udaren je u glavu, onda je bačen u reku. Imaš solničar? Imam. Bio je član Puftinih navijača Radnika. Tu su se sastajali, u blizini je Puftin klub. Upravim taj puter, molim te. Vidim? Ko je solničar? S kim si, ja? Pufta, kažem ti, čoveče. Pufta ga je ubio. Znaš li odnos totalno? Uzeo neko klinci iz Mahale bez lične karte da mu obavlja najprljavije poslove. A sad izbilo neko sranje i on uklanja svedoke. Konstruišeš. A što ne bi bili skinci? A zato što su to klinci, govila razmažene deca. Oni nikad nikog ne bi ubili tako. Dočekali na keju, likvidirali pa onda bacili u reku. Ali mogli bi da budu. Pa mogli bi, ali nisu, jebote. Ajde, molim te, kad već namještamo ubistvo, što ne namestimo jedno Pufti? Nije klima. A što nije klima? Njega čekamo na nečem većem. E, ajde prvo ti privedi Puftu da ga malo propitamo, pa ću ja da dignem klinca. Kakve veze ima Pufta? Što ti braniš malo? Ne branik. Ma nemoj. Radio ti materinski instik, a? A mali te radi kao budalo. A tebe Pufta plaće. Izgleda ovaj posao i ne može da se radi drugačije. Vidi ja.